Pismo jednog deke svojim unucima. Pismo se sastoji od brojnih saveta koje je stekao tokom svog dugog životnog iskustva. Svako od vas je najlepši dar od Boga vašoj porodici i celom svetu. Setite se toga uvek, naročito kada sumnjate u sebe i kad ste obeshrabreni. Ne plašite se nikoga i ničega i živite punim plućima. Sledite svoje želje i nade bez obzira na to koliko su teške i koliko se razlikuju od tuđih. Ljudi često ne rade ono što žele ili što bi trebalo, jer konstantno razmišljaju šta će drugi misliti ili reći. I zapamtite još jednu bitnu stvar. Ljudi koji vam ne donesu pileću supu kad ste bolesni, ili ako nisu pored vas kad ste u nevolji, nisu bitni. Svi smo mi sasvim obični ljudi. Neki nose preskupu odeću, ili imaju velike titule, ili moć i misle da su iznad svih ostalih, ali nije tako. Oni imaju iste sumnje, strahove i nade, jedu, piju i spavaju, kao i sav normalan svet. Kad porastete i dobijete decu, uvek imajte na umu staru irsku poslovicu: hvalite decu i ona će cvetati. Budite dobri i uvek pomažite ljudima, naročito slabijima, onima koji su uplašeni i deci. Svi oni nose neku svoju tugu i potrebno im je vaše saosećanje. Nemojte se pridružiti vojsci ili bilo kojoj drugoj organizaciji koja vas trenira da ubijate. Rat je zlo. Sve ratove su započeli stari ljudi koji su prevarili mlade muškarce da mrze i ubijaju jedni druge. Starci prežive i kao što su započeli rat olovkom i papirom, završavaju ga na isti način. Čitajte knjige koliko god možete. One su predivan izvor uživanja, mudrosti i inspiracije. Uvek budite iskreni. Putujte kad god ste u mogućnosti, posebno dok ste mladi. Ne čekajte da imate dovoljno novca ili dok se sve kockice ne slože. To se nikada, ali nikada ne dešava. Izaberite posao ili profesiju koju ćete voleti. Naravno, bit će i teških momenata, ali posao mora da vam bude uživanje. Ne vičite, to nikad ne uspeva, a povređuje i vas i druge. Svaki put kada sam vikao, doživeo sam neuspeh. Uvek ispunjavajte obećanja koje ste dali deci. Nemojte da govorite vidjet ćemo, ako znate da je odgovor ne. Deca očekuju istinu, dajte im je s ljubavlju i dobrotom. Nikad ne govorite nekom da ga volite ako nije tako. Živite u harmoniji s prirodom, izađite napolje, obiđite šume, planine, mora, pustinje. To je veoma važno za dušu. Grlite ljude koje volite. Recite im sada koliko vam znače. Ne čekajte da bude prekasno.